planiramo ozbiljne radove na infrastrukturi. Prva faza radova je već, da kažem, prva faza projektne dokumentacije, izrade projektne dokumentacije već pri kraju. Čak sam se i čula sa predstavnicima Kancelarije za javno ulaganja juče i negde je obećano da ćemo u toku meseca imati odobrena sredstva za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Takođe u budžetu grada su planirana sredstva za izradu druge faze projektne dokumentacije. To su zaista ozbiljni projekti infrastrukture koji iziskuju dosta vremena, ali će biti uloženi u bolnicu veoma ozbiljna sredstva i očekujemo još bolje uslove.